Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, naše jutarnje druženje. Gošća je stigla, Mira Milostavljević, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro mi došla, ti u ovo vreme obično ideš da spavaš. Bolje vas našla, iskreno. Još uvijek se razbuđujem, tako da sam u tom procesu trenutno. Ali dobro, još jednom dobro jutro tebi, dobro jutro svim gledalcima. Nekako smo, brzo smo stigli iz Beograda, srećom nije bila velika gužva. Dobro, lepo. Evo, popričat ćemo malo i o svemu onome što ti radiš i o ovom CD-u koji vidimo i koji ćemo podeliti koji gledalcima, Kafanski fakultet. Gledalci su imali prilike da te pogledaju i u Zvezdama Granda. Pa da, bilo je to pre par godina, ako stavčno ne varam, dve sezone sam bila, znači kada obe sezone sam nekako pred finale tako ispala. Lepo jedno sigurno iskustvo, ali o tom potom to je se završilo. Nekako sam krenula malo više i posvetila se ka nekoj samostalnoj karijeri. Odradila tu jednu pesmicu Amore koja je lepo prošla kod ljudi. Evo sad, imat ćete prilike malo i više i poširoko o Kafanskom fakultetu da popričamo malo ljudima, da objasnimo šta je to Kafanski fakultet. Jer iskreno još malo ljudima nejasno šta je to, pa kako funkcioniše, pa onda ja dok to objašnjam ljudima šta je Kafanski fakultet. Ljudi, nije to fakultet. ali u principu, evo da objasnimo. Za sve pevače i jeste. Pa, mislim, nije da neko podcenjujem. Svi koji rade u kafani duže neki period, mogu slobodno da kažu da su završili Kafanski fakultet. Koji ja sigurno nekih profesionalno se bavim sigurno nekih 8-9 godina. Tako što se kaže, iz svega čuli, svega vidjela. ali evo malo da popričam i ovom Kafanskom fakultetu. Boban je tu Boban Ajović, koji je otvorio tu svoju produkcijsku kuću Bear Enter Music. Došao je na ideju da malo osvežite neke svoje pesme, stare pesme, njegove hitove. Šta, kako? Došao je na ideju da se obrade njegove pesme. Nas 10-11 pevača koji su malo manje poznati javnosti, koji su neafirmisani toliko, gdje sam ja onako lepo brže bolje odmah požurila ka pesmi Koga foliraš da uzmem, da se odmah obezbedim, jer Koga foliraš je stvarno bio hit i tada. I nekako sam, kad sam birala pesmu, pošto smo imali tu priliku da biramo svi pesme koje ćemo da pevamo, ja sam uzela Koga foliraš, jer mi je, kao što rekao, već je bila i hit i tada. I samo sam tražila da bude stara pesma, gdje je tada bila hit i ono sam ja odmah, aha, super, znači tada je bila hit, bit će i sada 100%. A pritom smo tražila da ne moram mnogo da menjamo tekst. Onako, lepo je se prilagodila i u ženskom rodu. Evo, imat ćete prilike da čujete i da vidite spot koji smo radili na DM-u. I to je to ono što u principu što mogu onako ukratko i da kažem o onom svemu tome. Bila je jedna lepa promocija, svi ste obeležili početak rada Kafanskog fakulteta. Bilo je prelepo, stvarno je bilo prelepo, da je bilo naš baš onako dosta javnih ličnosti, da su onako baš lepo preopratili sve to i gde su ne samo podržali nas kao neafirmisane pevače, nego koji su pružili podršku i Bobanu i njega podržali u svemu tome. Jer ipak nije mala stvar otvoriti produkcijsku kuću i da oni to proprate onako lepo. I Kafanski fakultet, ja iskreno, drago mi je što je Boban na tu ideju došao, jer retko ko hoće da pruži priliku mladim i toliko nepoznatim javnostnim pevačima. Tako da ta promocija je baš onako lepo protekla. Onako do ranijih sati smo se onako lepo zadržali i pevali svi zajedno, tako da prelepo je bilo u svakom slučaju. Ko može sve da upiše Kafanski fakultet? Pa, ko zna da peva i ko zna da radi. To je najmanji problem. Ja se uvijek šalim, Kafanski fakultet, ko završi, svaka mu čast. Niko, u principu, svi kao kažu pevačicu, svi lako je tebi, kako je lako da, mislim, to, ja opet kažem, zamenila sam dan za noć, dan spavaš, večer radiš, tako da nije ni nama lako, definitivno, nije sigurno. Družit ćemo se, to već sljedeće srede, Jovan Ivanović će biti naš gost, fakultetlije će nam dolaziti. Ja, prilikom sve da ih pozdravim, ali kad bude Jovan Jovanović, tek ćete onda da vidite šta je duhovita dečko. Ja njega prosto obožavam, jer je stvarno preduhovit i u njegovom društvu nikad ne može da bude dosadno.
I tako da vidjet ćete šta vam dolazi sljedeći put. Ovdje imamo i CD, znači svih 12, 13 odnosno pevača, odnosno Boban je 13, ali je 12. Jel može da se kupi CD, da li je u prodaji? Pa još uvijek nije u prodaji, evo specijalno za tebe, molim vas, Kafanske fakulte, ovo je specijalno za tebe, da malo lepo preslušaš. Jel kasno da ga ja upišem? Nikad nije kasno. Za te stvari nikad nije kasno. Lepo. Miro, hvala lepo što ste bila moja gošća. Želim ti puno uspeha. Dođi mi da se opet lepo družimo u nekim mojim, u našim drugim emisijama. Uvek samo molim, nemojte ovako više rano. Prosto ne mogu da se probudim i da se razbudim. A zamisli, na ostalim televizijama u 4 počinje jutarnje, onda bi morala tamo da ustane. Nema ni spavanja pravo i sa fakulteta na TV. Onda ću tek moći lepo da objasnim šta je Kafanski fakultet ljudima. Vidite te podočeke, to je Kafanski fakultet. Hvala lepo što si bila moja gošća. Pozdrav i ostale prijatelje. Pozdravljamo Jelenu, našu zajedničku prijateljicu. A sada malo foliranja. Da, vidite šta je foliranje, da.